koje je tvoje iskustvo porodiljnog dopusta? Kad se na porodiljnom... Čuj, šta? A šta da ti kažem, težak je život nas majki. Koji smo očevi. Težak je život, svi kažu majkama je ovo ono, je! Ono što bi ja nekom rekao, a možda mu nije rekao, je ono samo provoditi vrijeme, što više. Barem 3, 4, 5, znaš ono, barem sad, ono što više, da ja sam tu involviran, da ja to sve gledam, mene to zanima.